da vam kažem, i ove godine imamo 56 miliona za subvencije, za poljoprivredu u Pirotu. Mi smo već završili sa subvencijama, ostalo je samo veštačko osemenjavanje. Imamo fond, tu smo stavili 3 miliona za veštačko osemenjavanje. To je u toku, mi smo imali komisiju prošle nedelje, što se tiče toga, odobrili smo nedelje oko 96 zahteva. Imamo, po mom saznanju, imaš 60-ak, što je za 10 zahteva više nego prošle godine. I to ćemo završiti sledeći dan, jer tehnički nije bilo pripremljeno. Tamo provere, naše službe vrše provere, da li platim porez, ne mojmo, da li to pa zbog toga. Ali to ćemo završiti. Što se tiče, vi ste, vaše pitanje je malo, ispadno čudno, ali je istinito. Jer mi, evo sad, da vam pročitam za subvencije, mehanizacije, dali smo 14.379.694,62 dinara. Za preradu gazdinstva 379.346 dinara, za osiguranje 3.142.552,48 dinara. Evo sada subvencije, voće, povrće i cveće 15.349.181.082 dinara. Mislim da nemam ništa protiv, ne razumete, ali mi ipak nismo mi Smederevo. Mi smo Pirot, poznati stočarski kraj, a evo za sad da čujete samo za ovčarstvo 1.900.000. U svinjogojstvu 787, subvencije u govedarstvu 4.295. Znači, 6 miliona samo za ovčarstvo i govedarstvo smo dali sad, što pokazuje i pad stočnog fonda na našoj teritoriji. Mi spremamo neke promene ili dugo trajemo, ovaj fond dugo traje. Tako. I subvencije dajemo. Subvencija treba da postavljamo sredstvo da bi neko radi, a ne od toga da živi. I tu moramo nešto da presečemo. Nama je cilj da povećamo stočni fond u Pirotu, da nađemo neke mere koje će to utiču na to. Ako neko ima 100 ovaca i hoće da ima 150, kupit ćemo i 50, nispor. Ali 3 godine mora da ima 150 ovce, ne možda ima. Ako sledeće godine hoće da poveća, i to što poveća, da ćemo kupiti. A ne, on proda 40, pa kup, pa prvo jaganci 100, 40 ovce, a mi mu kupimo posle 30 i on ima 90 ovce. I šta smo mi postigli tim? Nema 110, nema 120, ima 90. To isto važi za govedarstvo. Tako da nešto moramo da menjamo, nešto. I neke sitnice plaćamo ovde, jer ako neko hoće da se bavi posle 15 godina ovoga, mora da bude ozbiljno. Ovo je ozbiljan posao, ozbiljne pare su u pitanju. Znači. I da kažem da naši članovi komisije u formi gradonačelnik su već na terenu, vršimo kontrolu ono što su kupili prošle godine i ove godine. Mi smo pre dve godine pre korone imali isto kontrolu terensku, gde smo skoro 90% smo više što smo im dali sredstva za kupovinu. Bilo stočnog fonda, bilo mehanizacije i bilo je dobro, mislim, nismo nišli ni jedno domaćinstvo gde nije bilo toga što smo upisali da se kupili. Očekujemo da to bude tako, ali nama da proverimo. Znači, osim ovih članova komisije koje dele ova sredstva za kupovinu poljoprivrednih proizvoda ili mehanizacije, bit će i članovi veće koji su veći na terenu i koji vrše kontrolu tih utroška i ono što kupili normalno. Da li ima stočni fond, kao što smo išli pre mjesec dana, gore iznad Rastice, gore prema Prisjanu, da proverimo, čovjek je kupio, našli smo gore sve, po broju sve, znači komisija odradila svoje, dala i dala sredstva. Tako da, gledamo da sve bude po zakonu i da bude što ispravno. Jest da, znate kako je, mi se trudimo da bude tako. Ali neke mere moramo tačno da navedemo ono što može da bude, da precizno, da sutra ne bude zabuna. I koristi subvencije i mi koji delimo te subvencije, da radimo na kako piše. To ne kaže da sad nismo radili tako tamo posao. Ali gledamo da sve bude usaglašeno. Da ne bude zabune. Da ne bude nedorečeno, a ono što je nedorečeno, to je kao da važi, a u stvari ne važi. Ne može ako je rečeno da subvencija do 700.000, normalno da je do 700.000. Ne može da on uzme 700.000 subvencije za drugu, a onda kad dođe na primjer, evo sad za osemenjavanje veštačko, ovo osemenjavanje, da mu damo još 300.000, pa on uzima 1.000.000 dinara subvencije, onda nisu 700.000.
što bi on u zadruge ne može? Tako da mi moramo da radimo na kako treba i da se budu zadovoljni. Ali nije to malo, ja kažem, evo, mogu da pročitam još, mi smo iz budžeta dali to već 51.950.026 dinara, imamo ove 3 miliona sad što su raspodeljene za veštačko osemenjavanje, i to je već 54.950.000, stavljeno nešto para oko samog edukcije ovih naših poljoprivrednih proizvođača, da malo može se desiti da obiđemo neka gazdinstva, neke poljoprivredne dobra koje imaju ogromna dobra da možda pogledaju, da vide, jer ljudi mora da ih zainteresovalo nešto, da radimo sa njima.